Kada si vidio tom, onda si poro, a blago onima koji ne videši, veruju sve. Pa mi danas, ljudi koji sumnjaju, imamo takve ljudi. Ko je vidio Boga? To je bila glavna parola ideologije neke koja je prošla. Ko je vidio bezumni narode? Šta verujete ono što niste vidjeli? A isti ti ne znaju da većina stvari se ne vidi. Većina stvari, 90% stvari u životu mi ne vidimo. Mi čujemo. Kaže, ima tamo u New Yorku ogromne zgrade. Ima u Hong Kongu zgrade ogromne, preko 100 spratova u Dubaju. 200 spratova. 1 km visoke, mi samo verujemo u to. Nismo vidjeli. A ljudi pričaju i mi verujemo. Pa kažu, bile su razne istorijske ličnosti. I mi to sve verujemo. Istorija piše, knjige govori. A ništa to nismo vidjeli. Pa kažu ovako, ima u našim glavama, svako u glavi našoj, ima mozak. Ko je od vas vidio svoj mozak? I niko nije toliko bezuma da kaže, nemam ja mozak. Možda neki nemaju koji tvrde da sve te stvari nevidljive, da i ne postoje. A evo vam samo jedan primjer. Struja koja nama daje osvjetljenje, tu svijetli u sijalici, u radiju svira, u televiziji emituje sliku, u frižideri za mrzivaču hladi. Ko vidi struju, ona je u žici. Ali ljudi veruju da ta struja postoji i da sve to radi. I božanska struja koju mi ne vidimo, sami Bog je ne vidi, čini u nama sve ono što mi ištemo od njega, pa nam daje zdravlje, ona veruje na nas. I ona nas, kada se mi ispovedemo, očišćava i briše naš greh za duše naše. To je takva moćna sila. Nevidljiva, ali moćna. Kao struja koju imamo. Pa danas ljudi treba više mnogo da veruju u Boga nego naši preci koji nisu imali sve ove strašne izmišljotine, to jeste izume koje je čovjek izumeo, kao što je struja, kao što je mobilni telefon. Mi ne vidimo te, samo držimo malu kuticu u ruci, kako reče naš prorok, narodni Tarabić, kaže Sokoćal. I nema ništa ne vidiš. I zoveš svoga sina ili svoga rođaka ili prijatelja u Australiji, oni daju 25.000 km. I čuješ njegov glas. I on se odaziva. Nema živica, nema ništa. E to nas uverava. A to sve ide, ne može samo da aparat ništa. Ide preko centrale. A naša centrala je Bog. A mi smo taj sam mali aparatić, jedan delić od te centrale. Uvijek povezani sa centralom. A mi znamo, ako isključiš telefon, nema ništa. Mrtav, kao da ne postoji. I vi kada isključite svoje misli i svoju vezu prekinete sa centralom, vas više nema. Vi ste mrtvi pred Bogom. Što kaže prorok Isaija, imaš ime za jednog prezornika, imaš ime da si živ, a mrtav si. Onda mi, kada prekinemo vezu sa Bogom, mi smo mrtvaci koji hodamo. Mrtvaci samo koji nisu ukopani, ali su mrtvi. Čuši ove reči koje je danas Toma ovdje upućuje svojoj braći apostolima, neću vjerovati dok ne vidim i dok ne opipam, dok ne stajem svoj prst. Mi se često puta sjećamo da su mnogi od nas bili slični kao i Tomu. Bili su neverne Tome. Pa danas kada mi mnoge stvari u Evanđelju čujemo da će biti, mi sumnjamo. Ili verujemo i ne verujemo. A mi znamo dobro da je Bog Bog istine. I sve što je rekao, većina se je ispunila. Još malo ostalo nešto da se nije ispunilo. I to će se ispuniti. A najglavnija od svih njegovih reči jeste ta da će on ponovo doći. Njegovo obećanje. U to ko ne veruje, on će biti zaista iznenađen. I kaže Gospodu Evanđelju, kada dođem ponovo,
I kada me vidite na oblacima sa svim anđelima svojim, da sija tri puta jače od sunca, zaplakat će svi narodi i sva plemena na zemlje kugi. Oni koji su verovali u njegov dolazak, od radosti, te dolazi naš Gospod, istiniti, koji donosi nama večni život. I platu dobit ćemo za svoju nadu, dobit ćemo za svoje trudove, za svoju veru, za svoje muke, za svoje postove, za sve ono što smo činili u ime njegovo i trudili se, a sve za spasenje svoje. Kada ljudi danas nešto čine, oni kaže, misle da to čine radi Boga. Ne, radi sebe, o čoveče, radi sebe postižu. A Bog te nagrađuje. Bog nagrađuje tebe i daje ti očišćenje od grehova tvojih, daje ti zdravlje, daje ti mir, daje ti radost kad se moliš. Moliš se radi sebe, postiš radi sebe, ne radi crkve, ne radi starešine manastira ili igumana ili vladike, lično radi sebe i svoje, i svoga spasenja, i svoga mira, i svoje radosti, i svoje sreće, i radi svoje dece, i svog pokolenja. Kad to znaš, neće ti biti teško da se žrtvuješ. Ako ti misliš da si ti slepi ispunjavač nekih crkvenih zapovesti ili crkvenih pravila i da Bogu trebaš, tvoja molitva i tvoji postavi, ti se varaš. Treba tebi, a Bog koji je radi nas i postio i trpeo muke i raspeće i smrt, on svakoga onoga koji čini tako kao što on činio, nagradit će vaskrsenjem život i večnom, životom večnim, posle odlaska iz ovoga sveta, a ovdje radošću, mirom, ljubavom. A šta više od toga treba čovjeku nego mir, sreća i ljubav, da živi u ljubavi i da ga voli, da voli druge i da njega voli. A ovaj današnji dan koji je neverni Toma, kao i mi mnogi, prosumnjao u neke stvari, utvrđuje nas da ne sumnjamo nikada i ni u jednu reč Gospodnju. Nebo i zemlja će proći, a moje reči neće, kaže Gospod, dok se ne ispune. Mi znamo da mnoge stvari nama ljudima deluju nemoguće i neostvarljive, pa mi mislimo da neće to biti. A mi znamo mnogo puta da su mnoge stvari baš takve koje su takve bile ispunile se i danas se ispunjavaju. Boži ljudi zbog svoje svetog života imali su otkrovenje od Boga da mogu da vide u budućnost. I oni su rekli da su nam pomogli našem spasenju mnoge stvari koje će se desiti u toku ovoga zemaljskog života našeg. Pa su rekli da će biti velike bune i ratovi. I jedan kaže, ustaće narod na narod i bit će svugde pomora i pokolja, bit će poludeće priroda. U sred leta padaće sneg, u sred zime pržit će sunce. To se izgleda nama danas već dešava. A dešava se i nešto drugo, a to jeste što mi danas ne verujemo toliko da Bog može sve to da skloni, da je to sve zbog nas. Zbog naših grehova. Kada mi pomolimo se njemu i popravimo svoj život, on će sve to skloniti i sve će ponovno biti uspostavljen red i harmonija kakva je bila božanska za naše divni život na ovoj zemlji Božjoj, a neće biti ovako kao što je danas, strašno i užasno. Poplave, zemljotresi, odroni zemlje, sve je strašno, pšenica u vodi koju treba donese nama hleb. Danas kada mi gledamo sve ovo što biva, mi trebamo da se molimo Bogu stalno. I prvo, pre svega, nas nestaje. Nestaje nas zbog grehova. Nestaje zbog bezumlja srpskoga, što Srbi najviše struju na zemljoj kugli. A tolike svetinje imaju i imaju tolike svetitelje.
I zaista, nije to, kada bilo ko radi, nije dobro. A kada ljud narod sveti, koji ima tolike svetitelje, tolike crkve i manastire, i on je tako okrenuo leđa Bogu, i huli, i suje i Boga, i sve drugo priča, i ne zna se zašto je to tako došlo u srpskome narodu. Ima pretpostavki zbog ovoga, zbog onoga, zbog Turaka, zbog komunizma, sve je to prokuljava. A ti Srbine i dan danas huliš Boga i suješ, ni komunizma, ni Turaka, nikoga, šta sad imaš da kažeš pred Bogom? Ništa, nego da ti se više sviđa da đavolu služiš nego Bogu. Jer ko, kaže ko, Sovka vražio lovka, tu te satan nagovi. Kada ti kažeš Gospode i pomiluj, prilazi Bog tebi. Kada suješ, prilazi Bog, đavo na tebe, uzima ti zdravlje i daje ti sve ono najgore što može biti za tebe. Nemi. Neka je uvek Bog sa vama i neka On čuva vas. A vi njemu dodajete slavu i blagodarnost za sve što nam je dao i da se molite da On ukloni sve ove nevolje koje su snašle naš narod. Njemu slava i